Starije generacije prvi kontakt sa računarima imali su u višim razredima osnovne škole, gde su se upoznavali sa digitalnim svetom, a kasnije je došao i internet. Danas deca mnogo ranije stupaju u kontakt sa internetom, pa se postavlja pitanje sa kakvim predznanjem kreću na časove informatike. Moj današnji sagovornik na tu temu je Ivan Mladenović, nastavnik informatike i računarstva. Ivane, dobrodošli. Bolje vas našao. Šta danas deca prvo uče na časovima informatike? Činjenica da u današnje vreme deca sve više koriste mobilne telefone, tablet uređaje i računare. Njihova aktivnost jeste igranje igrica, posećivanje sajtova sa video sadržajem kao što je to YouTube, zatim fotografišu, vrše obradu fotografija. Međutim, ima i deca koja u peti razred dolaze sa određenim informatičkim predznanjem vezanim za poznavanje hardvera i softvera. Po nastavnom planu i programu za peti razred, deca prvo prolaze kroz teorijski deo informacijno-komunikacijnih tehnologija, gde izučavaju šta je predmet informatika i računarstvo, zatim radimo na tome da se upoznaju sa osnovnim delovima hardvera, kako oni funkcionišu i sa softverima, to jeste programima koji su instalirani na računarima. Posle obrade i provere znanja iz teorijskog dela prelazi se na praktični deo, to jeste da deca rade na računarima. Trenutno radimo u programu za unos i obradu teksta, to je Microsoft Word, i nakon tog dela prelazimo na rad sa fotografijama, crtežima, raznim multimedijalnim sadržajem i prezentacijama. Sljedeća oblast jeste digitalna pismenost, u okviru koje deca se upoznaju, to jeste radimo sa njima da su bezbedni na internetu, da zaštite svoje lične podatke, da raspoznaju šta je koristan sadržaj na internetu, a šta ne za njihov uzrast. I posle te oblasti prelazimo na računarstvo, u okviru koje učimo šta je programiranje, zatim oni podešavaju radno okruženje u softverima za programiranje, i na kraju u oblasti projektne nastave oni sami izrađuju programe. Pomenuli ste digitalnu pismenost i učenje o bezbednosti dece na internetu. Retko koje dete danas nije aktivno na nekoj društvenoj mreži. Shvataju li oni da se to virtualno igralište u stvari ne razlikuje mnogo od stvarnog, odnosno da opasnosti i podjednake vrebaju na oba polja? Pa evo, na kraju časa, kada nam to vreme dozvoli, na časovima informatike, s vremena na vreme vodimo diskusiju o njihovoj bezbednosti na internetu. Uglavnom, oni su svesni. Uglavnom, oni su svesni i krenemo sa pitanjima šta oni uglavnom rade na društvenim mrežama i dolazimo do zaključka da oni uglavnom igraju igrice, zatim te društvene mreže koriste za komunikaciju, objavljivanje i komentarisanje fotografija. Međutim, postoji i onih učenika koji nisu svesni te svoje, da kažemo, bezbednosti, jer kada krenemo sa pitanjima koja su izuzetno bitna, kao što je da li su dovoljno zaštitili svoje naloge na društvenim mrežama, kao i svoj mail nalog. Pitanje je, recimo, isto koje se, da li se oni redovno odjavljuju sa uređaja koje koriste za taj vid komunikacije. Uglavnom dobijamo odgovor da učenici se ne odjavljuju na drugim računarima, da koriste druge računare koje nisu u njihovom vlasništvu i da nisu dovoljno zaštitili svoje mail naloge kao i naloge na društvenim mrežama, tako da im preporučujemo ovom prilikom da dobro obrate pažnju i naravno kada imaju tih problema mogu slobodno da se obrate za pomoć. Takođe, pojedini učenici nisu svesni opasnosti koje ih vrebaju na društvenim mrežama,
a to je vršnjačko nasilje, uznemiravanje, praćenje, pretnje. Zatim imamo krađu, to se odnosi na uzimanje platnih kartica svojih roditelja kako bi ih plaćali igranje igrica putem interneta, zatim trafficking, trgovina belim robljem i sugestija, to je oblik napada sa ciljem da se žrtva navede na samopovređivanje, savesno ili nesavesno. Koji je najbolji način da deca zaštite svoje naloge? Najbolji način i najpreporučljiviji način jeste to da mail nalozi, kao i nalozi na društvenim mrežama, imaju minimum 15 znakova kombinacijom velikih malih slova, brojeva, zatim ponovit ću ono što sam malo pre pričao, da nikome ne daju svoje šifre, koliko god oni bili dobri drugovi, svoje šifre nikome ne treba davati. Jesu li deca kao i njihovi roditelji dovoljno informatički potkovani da se zaštite od opasnosti u sajber prostoru? Ja bih krenuo prvo od roditelja. Roditelji koji dosta vremena provode na internetu i koji imaju naloge na društvenim mrežama pre svoje dece, mislim da su dovoljno informatički potkovani kako bi svojoj deci pomogli vezano za bezbednost na internetu. Međutim, ima i onih slučajeva gde deca imaju naloge na društvenim mrežama pre svojih roditelja, međutim, sada se postavlja pitanje da li su oni dovoljno informatički potkovani na temu bezbednosti korišćenja interneta. Uvek, kada mi dozvoli vreme na kraju časa, volim sa decom da prokomentarišem na tu temu i dolazim do zaključka da deca nisu dovoljno upoznata sa bezbednim korišćenjem tog servisa. Što se tiče te bezbednosti na internetu, jer najviše deca koriste te društvene mreže i njihova bezbednost je ugrožena time što oni prihvataju zahteve za prijateljstvo od nekih nepoznatih osoba. Te nepoznate osobe su uglavnom kreirali lažne profile kako bi pratili tu decu i vršili komunikaciju sa njima. Oni znaju da preuzimaju slike te dece i da na neki način koriste te fotografije u druge svrhe koje su, da kažemo, zakonom zabranjene. Deca, pretpostavljam da izuzetno brinu o tome šta postavljaju i koga prihvataju za prijatelje, ali uvek se desi pojedini propust na šta oni uvek treba da obrate pažnju. Šta u tim slučajevima uraditi, odnosno šta savjetujete deci da urade? Deca u takvim slučajevima, praksa je do sada pokazala da treba uvek da se prvo obrate svojim roditeljima, nastavnicima informatike, ili, a posle toga se prelazi na sljedeći vid, a to je da se obrate Ministarstvu unutrašnjih poslova. Zašto sam naveo prvo roditelje? Roditelji su ti koji naravno štite svoju decu, nastavnici su tu da pomognu savjetodavno i naravno Ministarstvo unutrašnjih poslova je u funkciji građana, a i dece, kako bi zaštitili takav vid zloupotrebe. Kako deca mogu da se zaštite na sajber prostoru? Deca na sajber prostoru mogu da se zaštite tako što uvek, i to je ono što ja pričam sa decom, na društvenim mrežama je izuzetno bitno da imaju dobre šifre. Šta znači dobra šifra? Znači da ima minimum 15 znakova kombinacijom velikih i malih slova, crtica, brojeva. Zatim da ne prihvataju bilo koga za prijatelje, da ne objavljuju svoje mobilne telefone, brojeve mobilnih telefona, mail adrese, datume rođenja, znači sve one informacije koje su usko vezane za njih.
izuzetno je bitno da na društvenim mrežama i ne objavljuju gde se trenutno kreću, jer to je još jedan, da kažemo, još jedna opasnost koja vreba iz tog razloga, jer deca mogu tim putem da budu i praćena. Pomenuli ste malo čas da deca logično prvo treba da se obrate roditeljima. Drugi u nizu su nastavnici, pa da li oni traže savjet od vas? Žao mi je što ću ovo reći, ali malo je onih koji traže savjet. Međutim, ja bih zaista voleo kada bi roditelji sve više tražili savete po pitanju bezbednosti dece na internetu, i u dogovoru sa kolegama u planu je ove godine štampani materijal koji želimo da podijelimo deci, kako bi im omogućili i dali određene smernice kako oni da budu bezbedni na internetu. To bi trebalo otprilike da bude za nekih mjesec, dva dana, kada po planu i programu budemo radili tu temu vezanu za bezbednost na internetu. U međuvremenu roditelji kao i deca mogu da posete sajt kliknibezbedno.rs, u okviru kojeg imaju dosta objašnjenja kako da se zaštite na internetu, koje programe mogu da koriste za bezbedno surfovanje internetom. Zatim postoje određeni programi koji roditelji mogu da koriste da deca ne posećuju sajtove neprikladnog sadržaja, to jeste koji nisu u njihovom, nisu primerni njihovim godinama. Ako možemo za kraj da zaokružimo ovu priču jednom porukom. Može. Računari su sastavni deo naših života i za decu je izuzetno bitno da nauče da rade na računarima i da koriste programe koji su instalirani na računarima, a isto tako je od izuzetne važnosti da bezbedno koriste internet zbog različitih zloupotreba. Ivane, hvala na razgovoru. Hvala vama. Vama, dragi gledaoci, hvala na pažnji.